To je to. Voljeli smo obi tebe izdržati. Nisi i ti bio lak, plije. Jel vi to onako nešto ko govorite nam kroz to, da je Šukrija malo ko zeznut, ha? Jeli? U svoje vrijeme haruje Šukrija. Aaaa, šta to znači Šukrija? Ja sam bio mlađi, baba. Nisam ja ništa, ja sam bio mlađi, no ko mlado bi. Jel da? A to je sad drugačije, se posve. Oj, oj, ovo je to. Sad je ovo ko Jonjka Mira, no. Prije. U posjeti Jelovče selu upozna smo i velikog domaćina Šukriju i njegovu suprugu Faketu Udvinčić. Ugostiše nas u svom domu i započesmo mu habet onako kako to ide, kada u pola dana baniš dobrim ljudima na vrata, a oni te s osmihom na licu dočekaju. Kroz priču s ovim nasmijanim parom sazna smo da Šukrija gazi kroz 70. godinu, a njegova supruga Faketa 69. Upoznajte i ovu porodicu Udvinčić iz Jelovče sela, a ja vjerujem da ćete uživati. A jeste vidjeli vi kako mi onako ono spontano dogovorimo ovakvu priču? Vas smo upoznali kod Zureta, kada ste doveli vaše konje na potkivanje. I onako preko sami da dogovorismo i da s vama priču jednu uradimo. Do duše, vi ste odmah Šukrija pristali nekako, ali vaša gospođa malo se nečkala pa je trebalo ubjeđivati. Ja. Nije smo bili spremni. Ne. A sad? Sad smo spremni. E, je li možda pomogla ovo popodnevno spavanje? Kažu, za Udvinčića je poznato da oni popodnje onako malo prilegnu. Ma od koga to sasvim? Od jednog vaše komšije. To je obaveza, isto oko ručak. E, ozbiljno. I zato mi dugo živimo. Jel da? Imao takvi kovač i on se zavuče dugo kod bilo zaspane. I kovač, znači komšija, to isto tako. I on je u komšinu ponašao. Ne mere to, mora samo odmah napravi pauza, ne mere samo rad, crče se radić. Evo, ovaj Šukrija, mene zanima, i vi ste ranije bili kovač. Ja. Kad ste se tim prestali baviti, odnosno baviti? Ja sam se tim prestao baviti kad sam u vojsku otišao i nije sam više ni bavio se. Dok sam bio prije vojske sam radio. Prije nešto je se oženio. S otcom radio, u mene otac bio kovač isto. I kovar i kovač, jedno i drugo smo radili. Neću vas. I drveni, točkove, gobelje, paote, sve smo mi to znali raditi. I kovački posao i ovi. Sve. Usporedeno, ja. Fatima nam svako malo bježi iz kadra. Ne bježi, ona je što će nam napravi bebi da dođe bebo. Pa ma kak je uživo s njim? Ozbiljno! E pa drago nam je čut to! Pa ti ima onako vesela, jel da? Vesela ona, da ja ti šta, to je malo... Voli da se pošao. Znaš da mi nijesam godina bili zajedno, ja sam bio osutan, radio... Gdje ste radili? Nisam znala što. U Austriji bio. Bio sam u Austriji, tam radio 28 godina. A, Fatima ovdje, pretpostavljam sa djecom, da. Djeco, hranila djecu i tako, eto. Devero, ko prijašnji oni svijet, tako bila ono, oni hoće nako, oni nako i mislim, možda kako roditelj kaže. Kako je vama bilo tad Fatima dok je Šukrija radio, nije ga bilo onako, pretpostavljam da nije često ni dolazio, jel da? Sve lijepo, lijepo. Rijetko se dolazilo, znaš kada sam našao, 74. Oženio se, 72. 73. djece se rodila, ja 74. odšao u Austriju. I bio sam 10 godina, pa bio se opet vratio na dva. I radio sam u Hrvatskoj 6,5 godina. Poslao pridrat iz Hrvatske, napustio, ode opet obnovi papire tam. A šta ste tamo radili u Austriji? Na građevini. Na građevini. Ništa vas više kovač ovo nije zanimalo, da? Prepustio on. Mlađim komši, jel da? To je težak posao. Jeste. Teško je to raditi, to je svaka čast kogod to radi. To je najteži posao što se tiče raditi. Vi to iz iskustva govorite, naravno, da. No, kako je, nije to meni, jer sam jedan stvarca radio sam kroz život. I oro, i kopo, i... Svašta zemljoradnju radio. Ono to je naše generacije da su bile ono, nije to bilo ko sad traktorani, koji imao zaoprije, konje, volove, to je bio gazda.
Sada ste u penziji, penzionisani ste, jel da? Ja. Čime se bavite? Imate konja Sokola? Ima. Imate li još nešto možda od životinja? Imam, ili? Evo imam junica, tri, troje. Imao traktor, imao. Traktor? Što ste ja imao, sam ja korac. Eto, me zanimalo, pretpostavljam, ima i vi se brinete o tome ili vam neko pomaže? Pomaže, u mene unuka dođe. I fata, evo je, ko... Svakite, imamo i unuka. Ona rodi, unuk mi, čim dođe, ona ode rad, iđe djede, odo ja ti sjedi. Sin kad dođe i on. Imamo sina u Sloveniji, isto šofera i unuka. I sin i unuk mi, oba vas zajedno radi, šofer tamo. Ja. A snaga, unuk nam ostavio, evo žen da nam služi, ona nam služi. Ja. Ona vas čuva, vi nju čuvate, pomažete se uzajavno. Sin i snaga, otci uzeli stan u gradu, prošle godine u selu, išće. Ostavili nam mladi da nam služi. Omladina hoće s nama. Inače, unuk u mene ne voli grada, on voli u selu biti. Je li to unuk taj što vam pomaže oko Sokola i to? Pa njegove Sokole, on i sve bi uzao. To je Sokol njegov. On je mene tri mjeseca ganjao da uzmemo konja. Ja znam da konj ne treba sluga, ja rekao ne mogu slugu raditi, zadovoljit će, rekao jednu godinu, aj nikako. Pripat će pa će odovoljiti, kak je on ne dao Sokola ni progovoriti, ja povijem da prodavam. I koliko je već dugo Sokol samo kod vas? Evo dvije godine sad će. I ostaće tu, sve po svemu sudeći tu će oni da bude. Tu gdje bude mogu služiti. A sad jeste, znači djede, vi što bi se rekao brinete oko ovdje? Ja, kad ja ne mogu nemih nađem slugu, eto. Ja. Sad ću jel drugo. Vada će odrosti njegove djeca. Jel da, pa da preuzmu brigu. Ja. Imao jel svoju hranu i djecu. Jaba. Koliko dugo ste vi u braku? Nismo 48 godina u braku. Deveta. 49, je li? 50 znači gotovo. Tu je 50, okruži gotovo. Hoću Boga, evo ja sam već zaokružila. Tu je to, tu je to, toliko godina, šta sad znači godinica više manje, jel baš? Ništa, ja. Ništa. Godina jedna. Dobro, zadovoljno sve to, dronili smo djecu, digli na noge. Da im bude sa srećom, se bori. Imamo dvoje djece, mi svoji, eto imamo unučala. Ja, basno, živi, zdravi svi, i mi uzmijemo. Imamo troje unučali, pravunučali jedna, pravunučeta. Radost velika, jel da i unučad i pravunučad? Sad pravunuče najbolji. Jako nam je... Najdraže srce. Najdraža nam ona sad. Ova mala, Merjem, jel, Merjema. Ona je jako nama igračka. Uj, samo da li zaspo, Boga te ude, pa da imam probleme s tobom. Brinite se za komšiju. Ja. Evo, Zeza, Fata, Bome, Neda, Zuri, neće da vas ostavi na miru. Haman hoće da malo budete u kadru. Moramo malo vremena, s njega smorili. Mi ga smorili, ma kakvi, ne bi mi to, ne znamo mi to. Voli on malo prekinut, voli. Ja ba, život, ko život, taki je život. Težak, težak, borba. Sad s životom se mora bori čovjek. I na kraju samo već, mi smo sad na čekanju, što rekli jedni, šta čekate, smrti? Ma jok, bolam tako. Pa drugo nas ne sleduje, pa to je tako. Tako godine. Istina to je, istina, svi će mi doći na čekanju. Godine tako govori svoje. Koliko godina imaće? 70, sad će men punije, eto, za dva mjeseca, 71 će nastati. A vi faketa? Ja sam 68, 69, njoj. Pa dobro, tu je to negdje, da. U godinu radnika, ja. Znači, vi ste iz Špionice, Faketa, a vi ste odavde, čita život vaš ovdje, ste živjeli, Šukrija. Kako nam upoznaste Faketu? Ovo je na proslavi našli se. Gdje, na kojoj proslavi? Nije na proslavi, na čestiti, bila je čestita do u komšiluku. A prije su momci išli da upoznaju sve s curama. Traži. Jo, dođe, Boga mi, meni se malo... Matka sviđa i cura. I tako malo pomoo me počestvo Jaškovat. Nije brat se počeo jedan ko struč sviče. Ne daju Jašiku, rekao, bježi sam djeca, ne se ići u živicu. Sve ostalo u živici. Znači, vi ste se borili za vašu Faketu. Ja, i zato smo počeli. Koliko ste tad godina imali mi?
Pa nijesmo imali, imali smo možda... Oko 19 godina. 19 godina. Molesta. Jedno, dvije godine smo se zabavljali. I ja kad sam došao iz vojske, oženio se i gotovo. Kako se oženio? Kako, kako? Nije počeo naproslao do proslava i do, dogovorimo se, hoćemo, hoćemo. Pošao na posao? Ja pošao na posao. Torba je otišla za Zagreb, ja sam ostao. Vi krenuli, jel trebali na teren, na posao? Trebao na posao ići ja. U Zagreb. U Zagreb. Ja i rekao, on je torbu pošao pa ću ja doći kasnije tam. Kad ja matka, no, hoćeš se udati, viče, pa eto bi. Pa ajmo, ako ćeš ići, ajmo odmah. Nije smio ostati. Pa viče, ajmo, ja moram prvo kući, rekao, pa hajde i kući, još tebe odvest, pa da kreni iz kući. I tako i bi. Torba u mene ošao za ogreb, ja matku našao i došao kući. Kakva torba, jel ne? Ja, nije ja. Niko, nije znao da se ja ženim. I kako, su se iznenadili tvoj tad? Došao, jabo. Tu je radnika još bilo, nije bili smo ni ošli za Zagreba. Tu je odmah autobus se čekao. I mi dođo smo s kolima, jedan me kao obrez išću u stadovu kao s kolima, jaravan. Šta je navrata mi, rekao, ja sam ženio u mene materi, ajdi budi na viče, istina, istina, rekao, Boga se ja ženio, pa šo. I onda tu počne veselje, tu je, i radnika, radnika ima puno autobusu, puna kuća, jedan put na vole. I eto, i ostale, tako to i ostale, i to prođe nam evo 50. godine. Ja, potraja bome i nek traja čak Bog da još dugo. Pa dok traje, traje. Ma daj biti zdravo, ba, ne mora to biti dugo. Ja. Mene su inače dugo živjela imati i otac i djed. Njegove familije dugo. Svi 95 i 6. Matka mi prije dvije godine umrla. Djed imao 96, majka mi imala 96. Moj otac imao 89 godina. Inače, svi su duga vijeka. A ja nisam u plan toliko. Baš ti to planio se. Znači, ja vidim naše da ne bi mogao to dočekati te godine. Nikad se ne znao. Jer radio sam ja, uvijek bio sam u teškoj poslu. Švabu slušati 28 godina treba izdržati. A ja. Ta ćeš. I to je to. Voljelo je Švabi tebe izdržati. Mislim, i ti bio lak, lije. Ja. Jel vi to onako nešto ko govorite nam kroz to, da je Šukrija malo ko zeznut, ha? Jeli? U svoje vrijeme haruje Šukrija. A šta to znači Šukrija? Ja sam bio mlađi, mama. Nisam ja ništa, ja sam bio mlađi. No, pa ko mlado? Jel da? A to je sad drugačije, posve. Ali jo, jako je to. Sad je on kojonjka mira, no. Prije. To je bilo, je prošlo, je, mlado, u mladosti. Hoće bome da vas ocrni ovamo po narodu. Hoće, ja. Neće, dobar je on. Pita će i svako... Nije on mene dirao. U selu kakvi je... Drugi nije smio niko ništa. Svako će vam kozati. To bio neki kabadahija. Ono što bi se reklo. Nije on, on nije nikad ni u koga da je on dirao koga. Ali koga bar ne... Morao je zapamtiti. Ja nije to dao se dirati nikom. Ako ga bar ne osjetio je, dobro. Zapamti. To nije bilo, nijesam će ovo prositi, nija veze, da ne znam da, koliko je... Toliko je to bilo, jako on banderu uprti sobom na rame, pa ovdje od ljubine kuća i vode uznese banderu na rame. Samo kad ga naljutite. Ne. Nije kuću kad sam pošao kraljati ovdje. Samo, šta mi možeš misliti? Odo od očeve kuće uzme banderu na rame. Na rame i ovdje uznesem napol bašću. A tu novo je bašću, ništa. Svi se čudi, odavljaj sam bacio 50 kila gore naspratove vreće cimenta. Skolinske kola, i to, koliko da ne ima 20 kila. A tako i koga uprti i ufati ga hiti. Nema, nema se iskoprljat. Komu dođe u šake. Nije mene motor, nije mene ugljeno. On je mene volio. Dobro, pa nijesmo mi se... On vas još uvijek voli, bome paketa. Nijesmo mi se ikad svađali na dvoje. Ja. Niste, jeli? Nikad. Malo bude jedno pririječište, nikom da. Inako ne ljuti. Nikad. Ni dan, tako je to... On se nikad u životu nije ljutio. Nikad. Jo, bio, ali on neće.
I ne možete, jel da sami sa sobom, pa ja. Ne volja, jer naravno kad ti na početku kako naučiš, tako ti čita život ode. Pa šta ćeš, eto. I na primjer, omladina ako se uzme. Ako nauči jedno na drugo, no znaš, ne volja, on je lijepo. Tako. Šalim se, ali tako nije. A nije, nikada je bio kakav strog da je bio, nije. Nije, dobričina je on. Dobar je on, sad kožem, dobar je šukrija. Nijesam. Tako mi čuje sestra Anifa riječe, ona meni duđe, pa mi sjedimo na ozvije, legnemo, a on ustane, ode u šta, viča na meni, ej, moja fakta je strog, dobar, vidiš ti, on ustu. I ode, samo se izvuče, viče, nikoga ne čuje i ne vidi. Vidiš, ovo mi je sin i snaha. Ja. Da. A ovo mi je unuka jedna, druga i pravnuka, evo. Ja, vidiš. Ovo je ošćer i ovo je osina. Tu su moje unuke, svi kako on tuga, da. Da, i sve spominje on. Ja. One se neće na ljut na njega, a bome na vas, da li će, vi ne spomenu se. Ko? Voli one mene, jedna i druga. Me ima tu, kako da mene. Dobro je, te nam dulilo. Treba biti zadovoljno sa životom. Djeca nam zdrava, živa. Sve nas Allah nagradio nam, sve nam dao Božu zdravu, živu, ispravu. Evo vidimo ožela, pravučao, vidim nas na ekake. Bome lijepa ko lutka. Kod nas slušao. Teško je noć ovako mlado dijete da da hoće slušati i da je kako treba. Treba ustati pored njih. Ovo je stvarno. Nije da je pom, nije što je pred njom, da nije nikoga. Ja. Znači da ste zadovoljni, ona dobra, hvala Bogu, da. Ona nije nikad zavila kahve, nijela, napravila nos, ne biće. Hajde moj, hajde, jede, hajde, jeste pili kahve, hajde na sali. To je drago. Svaka ju čast, Boga mi. Pa dobro, i mi da nijesmo zaslužili, ne bi nas, valjda i mi nešto imamo u sve. Naravno, normalno. Ali opet ima i koji ne cijeni. Ja da neće, sastavim se o mantu. Da. Kako ti, kao je snao? Dobra sam na baba kak nje ima, ide. Eto, snavo ste onako natjerali naplač, ali vjerujem onako da ju je drago što je tu čula. Tako da, za i hvalite. Naravno. Ni krije mi šijem, ovaj što ono ga... U nos ne imaš što je... To je mi kažem istinu. Što je na... Kako je na dumu, to je na dumu. Ja sam da ako ostane i pola... Ovo stvarno treba da moš. Boga. Na ove generacije treba se znao. Nije nikad poprijeko pogledala na ome. Luka. Da rekneš da se razljuti, pa da ako je šta uja uzme, neće na ome je iskoristit, na primjer. Uđe svako sva šta. Da. Ja, ma kako, eto i ovo dijete, i ono, eto, hvala Bogu, ona je rodila, mi smo to dijete rodili, joj. Mi je odrodili, da ja sve smo djelali. Da, rodila, ja. Rodila je ona. Mi smo čuvali, malo je kao ćeš čuva uću. Očuvala bi kad bi... Prije je bilo bo ako nemaš 5-6 rodjece, vi ću sirotinjasti, ne da to nikad nije. Postmero, pa... Eto, pa nadalje, jel? Tako je, kako je. Taki je bilo običaj, hoćeš. Što je najvažnije da su zdravi, bo živi. Malo je bilo problema sa snavom. Ja sam bila bolesna. Ona ružna bolest, ali eto, izborili smo i to. Zastalje dobro. Dobro. Ona radi u gradu, u domu zdravlja, snažno. Da mi je poslala mi svoju sestru Hanifu Ježincu. Gdje imate sestru Ježincu? Ježincu, pa normalno, preneste im selame, evo prenosimo i mi selame vašoj sestri iz Ježinca. Gledaju, a špionica, mi smo tu blizu, naša firma je u Čehajama, Ježinac, špionca, tu je, tu su u blizini. Sestra da mi ozdravi što prije, da bude zdrava i živa, bolesna mi sestra, eto. Tako da. Ako Bog da. Imate li još koga poselamiti i pozdraviti Fakica? Pa imao, eto, hajde pozdravit ću. Imao braću, imao snahe, imao... Ja bih poselamiti svoju ćer, Zeta, Edina i unuku i... Moram ja da je detalja, mi je isposlala i razljutit će se. Sve spomenite, da se neko ne bi gotio. Sina Osmana, unuka iz Udina, što nas je namjerio na Sokola, pa... Aj, da, na Sokola. I snagu na Diru, i Valdetu, Zerinu, sve posalamljujem i Zetaj, i ćeri, i unuku. Treba sve posalamljujem, tako i od mene maksu u salom svijetu.
da ne zaboravim Nuragu što me namirio na konja. Na Sokola? Na Sokola. On, i Slobodni. I Slobodni on je. Mislite da će Nuraga gledat ovo? Da. Nuraga on je... Obavezno. Dobar je čovjek, ništa god je rekao, nije mi... Nije ni, ništa slago. Znači baš vas je namirio na Sokola? Na Sokola. Mirani se u kumakak. Što kaže... Ako ništa ne rodu, ništa ne rodu. Šukrija, ono, ako ima maha na njegove mane, sve na, muha na krilu mora obnijeti. Na oči nema nikakve mane. I nema, tačno. Ja sam onako na brzinu vidjela Sokola, je li moguće da nam ga ponovo pokažete i vaše koze i sve to? Je li tu ovdje negdje u blizini? Evo ali? Tu odmah gore poviš kući. Eh, odlično. Evo, taman kad popijemo kafu pa da vidimo i Sokola. More. Nemo mi puno. A ovo ja jako najvolim tur. Ovo je naša glavno mezinica. Ajmo gor Sokola. Ajmo Merijama da nam pokažeš konju, može? Ajmo vidi Sokola. Hajde, hajde vodi nas. Hajde. Svi malo ljubu, dej, hajde. Hajde, hajde djelom. Hajde, pokaži nam konju Merijama. E, sad ćemo mi Sokola vidjeti. Ja. Sokola, ona viče, mir Sokola. Kako kažeš Sokolu? Ili ovako mir? Kako kažeš Sokolu? A? Mir. Ne kaži. Mir Sokola. Hoćeš mi pokazati tu konju? Da, hajde, hoćemo odmah. Ajmo. Gore negdje imate vikendicu, jel? Imam, evo gore, 2 km odavde, gore put, iđe i gore, brzo. Evo gore, ono vidiš, ono jedna vikendica, još malo gore naprijed. Da. I tu imao sam ja gore voćak, imam 7-8 duma šljivi, a imao sam jabuka, 9 duma, pa započepo. 1800 sadnica imam. Nijem to kora, otio sam tu uništio, počepo. Šljive ostavio. Jednu nivu zapustio, raste šuma. Ne može se sad, jel? Ne meri se više raditi, jete. Evo ovdje, koliko će vidjeti, da vi ovdje imam 7-8 dolova. I to, sve to moraš održavati nekako. Evo Fakita, ne znam jeste li vi zaduženi ovamo. Suši se, čini mi se, osjećam kao sir suda suhi, mirise neki, a ja hranu odmah prepoznam. Ovdje vidiš se kako mene vele. Hoću Boga mi da vidim. Evo, ovo mi je usta. Suši se, stvarno je. Vidiš? Evo kaže Šukrija, to je nešto dobro, bome je dobro. Kad ste stavili da se suši? Jutros nekad, jel? Jes, Boga. Dure, ti su bol, došli, evo reko da. Ko pazi na vatru? Ja sam, ja sam zadužena. Vi, lična, odgovorni. Ono tu, on tu, sam to ne razum. Eh, sad, evo vidim ovdje, evo Šukrija, ovo je vaš zanat, ovaj prijašnji, jeli, kovač, nešto. Nakovan, šta ima? Možete nam pokazat, reći. Ima nakovan, tu mi od oca ostalo i krip taj. Tu je njegovo. Imam halata, to imao sam halata, to svi je raznio, da ne, ostalo sve samo. Sve je ono, imam eto to što meni. Svašta imao nješta, eto. Ja, nema karot. Ostali smo rozu, ve. Ima svega, hvala Bogu, samo da je zdravlja, eto, ništa više. E, hajde mi sad da vidimo konju, unučica je onako, onaj, nestrpljiva. Ajmo. Opa. Ima konju. Ima, dušo, ćeš pokazati konju. Oko viče. Upavimo svjetlo čekaj. Sokole. Ja, Sokole. Evo. Vidi Sokola. Vidi ga. Karac. Nemoj konjo, Soko. Soko. Koko, miran budi recimo. Miran moj. Miran budi. Ja. Vidiš ti Sokola u nje, vidi što ona je opela pletenicu. Ona mu znači pletenicu pa koju ja. Sredila. Merijama, voliš li konju? Ja. Mir konju. Mir. Ona ovako komande. Konju. Hajmo mi vidi krave ova. Vidi krava u nje, eno. Šukrija, ovaj potkovanje, jel de Sokol, to je obavio vaš komšija. Jest. Zure. Jest. Jel stoji da nije slučajno otpalo? Vidi se, evo vidi da nije otpalo. Nije, bome vidi se. Bome, evo tvrda je, drži on. Eto se, za sad i on vazure, da znate. Imao evtu kako smo ga potkovali.
Evo, maca, vidiš ti mace u nas. Merijema, je li maca tvoja Merijema? Yes. Maca je. To je kao. Da, ovo krave, vidi kao ova. Vidi da su dobre krave. Ha? Vidi. Ovo je Merijemina krava. Evo. Jede, koja je tvoja krava? Orta. Evo ovo, vidiš ovo. Ta mala njina je. Evo ovo u sredi. Evo ovo je njezna krava. Evo. Evo morate ovdje oni ići. Evo, evo vidite. Vidite ko ovdje ovdje. Evo. Imao tamo jarac, on je posebno. On je pritvoren tamo. A ja one skozne pa im udara ganja, moram ga dvojiti. Jel daju koze mlijeka, Merijem? Ja. Daju. Ko vam pomaže ko oko ovog svega? Boga mi ima puno posla oko ovoga. Ne, ba, to pomaže, to žena što mi pomogne i ova snaha. Izo kad ovo i on pomaže. Unuk. Evo, da zatvorimo, zatvori. Da ne izađu. A ja to koze držim vam ovo, da neko se u tranaču ima. Da je sad kako vaš života, mladost i kakija, ne ima, prošla. Ma nije skro, Šukrija, opet vi ko momak. Pa jesam ja ko momak, ja. Samo kakav. Ja. Nema ovdje paketi da prokomentarišim, nema, ja ne smijem. Pa znam ja, nema, šta ćemo, eto. Ne znam mi uživak oni. A, mlađi to bolje, jel? Mlađi bolje znaju uživati. Znaju, znaju. A nekaj ba kad je Bog dao. Jel da? Da će, imaju sve nje napravljeno, sad samo... Ako održavaju, ako hoće, ako neće, šta ću ja? U svom 50 godina dugom braku sve je teklo kako treba. Poštovanje, obostrano razumijevanje i ljubav definitivno su ključi ovog dugotrajnog i sretnog braka. Sazna smo da u kući sa Šukrijom i njegovom suprugom živi i snaha od unuka, unučica i unuk. A ovo dvoje finih ljudi za snahu ima doše samo riječi pohvali, kakve se ne čuju često, pa ni ne čudi što su se na licima nekih među nama pojavile suze radosnice. Ne, danas ćemo, sutra ćemo, nikada vrašati.